Evo, Miki, šta smo pronašli? Mam. Pčele. Miki, ne smeš da je gaziš pčelu. Nju moramo da pazimo. Evo je. Ajde da vidimo gde je. Evo je. Vidi kako imaju. Nakupile su polen. Na nogicama ili gde već nose polen. Evo kapu zemu. Evo kapu zemu. Evo bečuka. Bečurku si našao? E, nije to bečurka. Nije. Da nije bečurka. Vidiš kako imaju taj polen na nogama? Vidi sad šta ću da uradim. Ovako otkineš, uzmeš i vidi ovo. Aha, evo još, uzmem sad ti jedan. Duvaj. Aha, duvaj. Piri, kako kažemo, piri. Mi Banaćini. Ajde, duvaj. Neću. Dobro. A? Ajde. Ćao, Miki. Bato otišao kući. Bato otišao kući? Pa nije tu. Evo ga, vidiš da je tu i Bate. Bata si igrao tu po dvorištu. Bata, vidi, vidi točak. Kakav točak?